Sve u svemu nije dobro za nas, seljaci, za radnice. Znači, cena mi je pracima loša, teledi loše, znači, idemo dupke u bunar. Sve što država ovo daje, ima hvala za reverizaciju manja, ali u vezi ove cene, dale da nemaš da jedeš lepo. Odakle ste vi? I Selevca. Kako se tamo živi? Pa šta znam. Živi se kao kuć. Da, gospodin, znači, kao kući se živi. Nema do sad šta je bilo. Bilo neka bude i preko televizije, ja sam, da kažem, ako te ime i prezime. Znači, nema srama, nema stida, lošije vlasti nema ovo sad. Ovo je sad ano siljak. Da ja prase nemoj prvom po 60 dinara, debele svinje po 50 dinara i po 40. Kako ko stigne, tako da je ženi. Zakona nema. Za otkup da ima neku cenu i to. Stati pričam. Ne znam šta bih hteo još da ti kažem. Što se tiče puteva, kako je situacija u Selevcu? Pa puteva da ti kažem, ja imam put, strbalni put, da dođeš kod mene kolima, da polomiš kola odmah. Kameni put, to su loši putevi. Ne znam, znači nema, nije dobro bilo ni po Donima, ali ipak... Jeste očekivali više? Nisam ja očekivao više, meni je mnogo bilo bolje poslovno Milošić i Borotiti. Sad nema veze uopšte, to nek prikaži preko televizije, slobodno. Znači, bolje mi je bilo i više para, i više nafti, i više svega, bolji život. Sada ne mogu stranje sa kraj s krajem. Više gore nego dobro. Šta to znači? Pa eto ti, mnogo ima propusta, mnogo se radi ono što ne treba, a što treba to se slabo skreće pažnje. Odakle ste? Vodice. Kako se tamo živi? Tamo se živi kako se mora, nikako drugačije. Šta to znači? Pa eto, to znači što nemamo vlast tamo koja rukovodi, koja bi trebala da selo vodi u pravim putem, a ne stramputicom, kao što se to već radi, a vi možda i znate to, loše je skroz. Nikako. Zašto? Zato što ništa ne radi za ovaj narod, baš ništa. Ništa ne brinu nimalo, nije o poljoprivredi, ova naša poljoprivreda bedna. Ej, vidi, kupili ni žito za 10 dinara. A ja sam nomad kupio 3 džaka stočno brašno po 500 dinara. Znači, trampio sam, dao sam žito za 30. E, viš kakva ti lokalna vlast. Odakle ste vi? Iz Priborice. Kako se tamo živi? Nikako.